Ništa, a? Ajde. Ti si maleni. Bojim se da je sebe nešto na motoru. Dobre, ti sad. A? Padam! Si ga puhno? Nevjerovatno je. Znaš kako ćemo? Ništa, idem ja za tobom ovako. Je, to je i pucalo. Prečerao si, da. Prečerao sam sa postotkom jer 10% je maksimum, a ja sam sad stavio litru na još 5 litara i poraslo je na 13, 14, 15%. Too much. Da. Dobro je. I kak ide? Da može malo brže. oko jezera.
Ajde Roki! Aj Roki, vedi ga Roki! Ajmo Roki, ne boj se Roki! Samo gas! Imaš ga Roki! To Roki! Još malo Roki! Šta, samo gas! Pa sad nam je izbrdica manje više, kužiš. Nemamo više da mu staram je sve izbrdica. Da. Mene više brine kod zadnja, što ja sad više zadnju korcu nemam uopće.